Ukoliko ne stignu da dobiju papire od klanice, odnosno izvozne farme, neka se obrate nama, bitno je samo da znaju broj i težinu grla, podnećemo zahtev i najverovatnije će oni dobiti poziv za dopunu zahteva kasnije i na taj način će ipak ostvariti pravo na subvenciju za ove sva grla. Još jednu bi stvar skrenuo pažnju proizvođačima, ukoliko dobiju od ministarstva bilo kakvu informaciju da je neophodno da dopune svoj zahtev i ukoliko oni zbog nekog razloga ne mogu da u traženom roku, a rok je najčešće 7 do 8 dana, da odgovore ministarstvu, neka se opet nama obrate, možemo da napišemo jednu molbu za produženje roka tog od 7 do 8 dana, tako da i u tom slučaju im, znači, možemo pomoći.